Bilo je to pre 7 dana. Prolazila sam pored livade neke, kad videh nešto malo svetlucavo. Prišla sam bliže, da vidim bolje, kad ono svitac mali leži na travki, posmatra nebo. U čudu sam se našla kad progovori on. Sklanjaj mi se s puta, ne vidi moju voljenu zvezdu kad stojiš tu. Bolje da se ne kačim s ovim dasom. Pomislih i okrenuh se da krenem, kad progovori on opet. Stani, kuda ćeš? Hajde da se upoznamo. Ja sam malen i imam krila i letim i svetlim. Zovi me svitac. Evo, odaću ti jednu moju tajnu veliku. Ja sam zaljubljen u zvezdu. A ta zvezda mnogo lepa. Na noćnom nebu najlepša. Ona svetluca gore, a ja je gledam odavde i sanjam da se vinem pravo njoj u naručje. Onda uzmem zalet, trčim brzo, najbrže. Mašem krilima jako, najjače. Otisnem se od zemljice i letim ka zvezdici. Oči prema zvezdici, osmeh na mom licu. Mislim, skoro sam stigao. Ali moja krila malena, za taj put nejaka. Pokleknu i spuste me nazad u travicu. Onda srca slomljenog, slušam ogovaranja. Pauk kaže, lud je što u nebo hoće da se vine. Ni sekund ne prođe potom, a stonoga čuje se. Svitac i zvezda, svašta. Ta svet to još video nije. Moje srce slomljeno, ali i zaljubljeno, te se ne predaje. A sad me izvini, priče je dosta, ja na put moram poći. Bilo je to pre 2 dana. Prolazila sam pored iste one livade, ali nisam videla malu zaljubljenu lampu. Umesto svica, pauk iz stonoga. Gledaju nebo, pričaju nešto. Ja im se prikradem tiho, vešto. Nisam li ja, stonogo moja draga, bio baš taj koji ga je hrabrio da se u nebo vine? Naravno da jesi, dragi pauče. A nisam li bila ja ta koja je tvrdila da od svica i zvezde nema lepšeg para? Da je bilo tako, sumnjam. Ali nije ni važno, jer pogledala sam gore i videla 2 zaljubljene zvezdice.